ultimativni rad na sebi je prikupljanje alata koje ja mogu da koristim kad meni dođe da to koristim. Prepoznaješ pravog prijatelja na osnovu dve stvari. Prva stvar je... Produktivnost znači da treba da uradiš stvari koje su važne i stvari koje treba da budu urađene. A sigurno 25 stvari koje si zadao sebi da uradiš u toku dana nije svih 25 najvažnije i mora se uraditi u tom trenutku. Tako da... Treba ljudi nađu taj osjećaj, kao sad što sam ga opisao. Ako nije taj osjećaj, znači nije to to za njih. Barem da se krene. Čast, baš sam mislio da suprotno ćeš kažeš, pa ću ja morati da vraćam priču nazad. Ali sad ja moram vratim u pozitiv, pa ja uvek kontra. Neka procena. Tako je, da vidimo. Stavite like. Stavite like. Filter zvanično kreće. Jesi filtrirao vodu? Da. Jesi stvarno vodu filtrirao, samo da znaš. Znam da ti pitam, da bi namestili ovu najem. Da. Nemanji inače rekao da je obukao svoju zabavnu majicu. Ja sam obukao moju feta majicu. Pa dobro, to je ta, znaš, drugačiji vibe ovdje. Ja sam malo opušteniji, ti si malo onako konvencionalniji. Ko bi rekao da si ti stariji? Krećemo filter posle nekoliko mjeseci. Oni koji prate znaju da je prošlo nekoliko mjeseci. Vi koji ste se skoro uključili, filter je jedan zanimljiv format podcasta i našeg razgovora. Nama zanimljiv. Pa, da, ali ljudi koji komentare ima su da im je cool. Ima ljudi koji pišu hoćemo filter. Ja, svaka im čast. Hvala obojici. Mi smo vaši obožavaci. Mi smo obožavaoci ljudi koji pitaju za filter podcast. Da se primetite to. Ja meni srce puno kad mi pitaju kad će filter. Da. Znaš, obično me pitaju kad će, ne znam, o treningu, kad će o omega. Oni kad me pitaju za promjenu, kad će filter. Da. Ti si gledao filter? Kao, jesam, kao, jako je dobro. Tebi to dobro? Jeste. To, kao, to super, to. Super. Zato što su tako opušteni razgovori, da, bez da. Pripreme, bez, znaš, ono kao, možda budeš skroz ti. Da, to da, se da, meni da, dopada. To. Nije informativno. A moramo da poradimo na sedenju. Uvijek sedimo jedan pored drugog. Ovo je tvoja ideja. Dobro. A ja ću da je predstavim, a ti ćeš da potvrdiš. Može, ja ću potvrditi da je moja ideja. Da. Drugačije ćemo raditi. Do sada smo pričali neobavezno bez neke ideje. Danas će Emika, moja supruga, davati pojmove, a Nemanja i ja ćemo pričati naše mišljenje, ideje, stavove o pojmovima koje je Ema zapisala. Ona nam je na brzinu pročitala nekoliko pojmova, mi smo rekli da je to sve ok, bez pripreme, bez ičega, krećemo. Znači, ona ispaljuje, ona ispaljuje teme, a mi ispaljujemo odgovor. I to je onako spontano i... Vidjet ćete. Da, a kako ćemo samo da odredimo redosled? Hoćeš... Ko se prvi javi? Aha. Replika. Evo, ovako ćemo. Znači, svako pitanje je, menjamo smer. Znači, na svako drugo ja odgovoram prvi, na svako drugo ti odgovoraš prvi. Kapiraš? Ajde, čija žena postavi, nekom prvi odgovor. Koja žena postavi, ja nemam ženu. Sad si me u srcu, tako je. Malo pre si rekao da ja imam žensku energiju, slušao sam s leve strane. Pa ti imaš žensku energiju, ja nemam ženu. Čoveka, da sam srcu čoveka. Priča, znači, Emike, može, hoćeš ti prvi, ja drugi, ti prvi, ja drugi, da tako idemo. Da sad ti prvi odgovoriš, da, pa ono na sljedeće pitanje, ja prvi. E, to, može. Ti si prvi na prvo pitanje. Ja sam na drugo pitanje prvi. Ja sam nego obrnuto, ali nema. Može. Nego šta nego obrnuto. Ajde. Emi, pucaj. TikTok. Ja sam prvi. Ti si prvi. TikTok. TikTok, nemam TikTok i ne mogu da komentarišem, šalim se. I dalje novo za mene, i dalje za mene previše posla za tako malo vreme koje izbaciš video. Ne znam, ti imaš TikTok? Imam, kako ne. Okej. Okay. Meni ono što, šta je kod mene bila crvena lampica za TikTok, jeste što sam kad sam instalirao aplikaciju proveo 2,5 sata, da nisam znao da sam bio 2,5 sata na TikToku, i samo sam pomislio, okej, okay, nemam vremena za ovo, očigledno da me uhvatilo. Hipnotisom. Da, bukvalno. A kad sam probao da pravim sadržaj na TikToku, pošto je, ajde da kažem da sam bio nekih par dana otprilike, mnogo posla je potrebno za tih 15 sekundi, 30 koliko traje, da nekome priuđeš pažnju, da mu ispričaš priču i da završiš. Znaš, moj format rada je u sat i po, i sad odjedemo nešto u 15 sekundi, i nekako ja nisam samo pronašao da ljudi, da bih mogao da prenesem neku poruku koja je važna, tu u smislu
Znaš, možda bih mogao da izvučem 15 sekundi iz nekog podcasta, ali ljudi koji su na TikToku hoće da se zabave, još uvek ne vidim da je to edukativno. Možda i jeste, možda grešim, nisam tu više, ali za sada nemam plan da imam TikTok i nisam siguran kada će se to promeniti. Kažem kada, zato što ne znam da li će biti to. Okej, preuzimam revolucije u društvenim mrežama, ono što je jedan vizioner najavio još pre jedno 2-3 godine, koga ja slušam, to je Gary Vaynerchuk je rekao da je TikTok next Instagram, sledeći Instagram i sledeća društvena mreža koja dominira, već se pokazalo to, nije prošlo ni 2 godine, pokazala se dominacija TikToka i trendovi rasta su mnogo veći nego kod Instagrama. Nešto šta je dobar TikTok je za vežbanje te retencije pažnje, znači ako se bavite bilo kakvim marketingom, prodajem ili bilo šta, na TikTok vam je ultimativna platforma gde vi vežbate ili trenirate kako vi nekom da privučete pažnju u prvoj sekundi i onda dalje. I tako sam ja stvorio TikTok. Sad koliko imaš ljudi? Ne pojma, ne pratim ga uopšte. Ja sam ga stvorio da pravimo one videe i tako dalje zbog dobrog ovoga, tog programa koji možeš lako da praviš videe. I onda ih postavljam na Instagram. Ti postavljaš videa, ti u TikToku ga praviš video. Da. Okay, i to je TikTok dobro, jako. I to je TikTok dobro, jako. I sad se sad Instagram, mada možda malo kasno, ali sad se trka sa ovim novim stvarima što je on napravio. Jeste, ovo je Reels, isto stvar iz Bega, i to je isto. Da. Velika navlakuša i idemo na sljedeće pitanje. Ovdje sam te čekao. Ovdje prvi ja. Pa vidim, ovdje češnje. Clubbing. Definitivno podcijenjena stvar u životu Ivana Kosogora. Čekam te, da. Definitivno podcijenjena stvar. Ja sam baš ta fora u balansu i ono balans između hedonizma i discipline. Ono što spada u moj hedonizam je između ostalog taj clubbing, socijalizacija, ljudi. Ima nešto kad se ugase svetla, ima nešto kad popiju ljudi alkohol, nešto u psihologiji, nešto što im se otvara, nešto što nije po društvenim normama, nešto gde ljudi ne moraju da se ponašaju pod određenim principima, šablonima koje nam je ovo društvo nametnulo i ima nešto u tom clubbingu koji otvara ta neka druga, treća vrata gde ljudi drugačije se predstavljaju i više su ono što oni stvarno jesu u podsvesti njihovoj i to otvara ta neki ili alkohol ili opet kažem taj dim lights ili ta neki vibe oko igranja, oko plesanja i u nekom plesu to je ta neka igra i sa svojim telom i sa drugim ljudima i komunikacije koja je malo specifičnija u clubbingu, o tome Kosogor bi mogao da priča onako da napravi doktorat, ali skroz je neki drugi vibe i treba osjetiti, treba biti deo toga i definitivno je to poen ovde za mene. Da, to je, ti si ovde 10 poena dobio. Isti odgovor kao za TikTok, nemam. Nemam klavi. Iskreno, sinoć smo se vraćali sa nekog kasnog ručka rane večere. Da. I pun splavi, pun. Previše ljudi. I ja samo onako prolazim na mostu i vidim dole i pomislim, ne mogu da zamislim sebe da sam trenutno dole u toj galami. E, a iskreno ja posle odmah ovog podcasta idem na klubing. Ali ja sam kao, radio sam dugo kao konobar i radio sam neko vreme i kao barmen i u šanku i prosto u jednom trenutku stvarno ti se, mislim, to je bar moje mišljenje, smuči ti se da slušaš tu tuc glasnu muziku i da ja ne pijem alkohol, što je posebna tema, i onda samim tim polako izađeš iz tih nekih krugova ljudi koji se kreću na tim mestima, gde, znaš, kao prosto, meni je, da li ću da izaberem da, ako odem na večeru, da će da bude neka uživo akustika ili neke tamburice koje će mene da opuste i tako dalje. Penzioner. Da. Kad dođem u Nemanjine godine, to će se sve promeniti. E, da, kad dođem u ove godine, će krenem samom da izlazim. Tako da, ja stvarno još uvek, ne još uvek, poslednje 2-3 godine nisam izlazio i ne planiram i ne znam, ne tražim, mislim, znaš, ono da mi se izlazi. Pa kad ne znaš. Uvek, pa, dobro, možda ne, je to. Prvi put kada ga ja jednom izvedem u izlazak, on će reći, čeču. Ja mislim more. Da, ja sam mislio nešto skroz drugo. Da, ja sam mislio more. Ja mislio more, tako da, to je dobar vic, ali može naravno pitanje. Novac, money. Jel ja prvi sad odgovaram? Sad ti prvi. Ozbiljna definicija je potrebna tu. Mislim da od
od kad postoji čovek, mislim, od kad postoji novac u našim životima, da su novac i zdravlje faktori koji utiču na naš život, bilo da mi želimo se bavimo time ili ne, da želimo da učimo o tome ili ne, ono što se dešava jeste da je medicina napredovala i da smo dosta toga naučili u našem telu, ali i dalje ne znamo toliko toga o tome kako funkcioniše novac, pa ni ja se ne bih mogao nazvati ekspertom ili bilo šta. Mislim da je ključ pronaći opet poznavanje sebe kada je u pitanju novac i onaj neki moj stav da je potrebno da pronađeš koliko je tebi dovoljno. I da to dovoljno ne bude upoređivanje sa drugim ljudima, da to dovoljno ne bude konstantna neka vrsta pohlepe da je uvek želim više, nego da stvarno naučiš da... To je da neki miran život koji ja vodim u poslednje 2-3 godine, gde se svelo na stvari u kojima ja zaista uživam i samim tim onda dolazi i do veće kontrole i samo kontrole i kontrole nad novcem. A ima jedna super priča sad kad si rekla novac. Kada se kupuju kola, na primjer, kada hoćeš da kupiš auto da bi impresionirao ljude, da bi pokazao da si uspešan i tako dalje, kaže da ljudi koji te vide u tim kolima, oni ne vide vozača. I ljudi uglavnom vide samo auto i zamišljaju sebe da su vozač. Tako da ako želite da impresionirate nekoga time što ćete voziti dobar auto, znajte da oni neće biti impresionirani vama, nego kolima, i da se uopšte neće baviti time ko vozi, nego da će sebe zamišljati. Ali definitivno stvar koja... A šta ako parkiraš na parkingu i izađeš iz tih kola, onaj... kola, ti onako mlad, lep, zgodan i tako dalje? Mislim da je onda impresija puta 100. Pa koje su to situacije, koliko ti se to puta desi? A zato postoje one restorane što je s parkingom, pa onda ovi ljudi što imaju dobro kola idu baš te restorane da ih vide u tim kolima. Nije baš tako Kosogor kao što je u knjigama. Ja volim da bude kao, da ti imaš neki ono... Meni je, što se tiče kao novca, taj je bitan stav, znači da znaš koliko je tebi dovoljno. I onda naučiš da uživaš u tim stvarima, a čak, znaš, sad mi ne idemo koliko je meni dovoljno, koliko je tebi, koliko je Emi, na primjer. Znaš, možda neko ima dovoljno, ali u fazonu, ono, kao uvek, hoću više, ova ima više, znaš, i onda ti ne možeš da uživaš u tome. Treba znati. To mi je ta kontrola i poznavanje sebe, bar što se tiče. Jer, znaš, ti sad kad napraviš grešku u medicini, na primjer, ti kažeš, e, ovo ne treba da uradim. Ako isečem prst, neće imati čovjek prst. Znaš, neću napraviti grešku. Ali ti ćeš 500 puta ući u dug sa novcem. Znaš, i onda to ono, prošlost nije mapa kada je u pitanju novac. Zato što mi radimo tako neke čudne stvari. Ne znam da sad da li sam dao dobar odgovor. Dao si sigurno dugačak odgovor. E sad, da li je dobar ili loš, to ćemo da... Tako je, da vidimo. Stavite like. Stavite like. Vidi, ukratko, novac je taj neki, ajde kažem, drive i taj neki put ka finansijskoj slobodi. Tanka je granica između ljubavi i mržnje, znači to je ono pesma od Jay-a, tako i tanka granica između imati ga premalo, imati ga previše, jer previše iz ugla tih ljudi svako donosi mnogo veći problem nego što je zadovoljstvo. Koje god je popričao s njima, zna o čemu pričam. Mislim, to nama onako iz ove percepcije izgleda malo daleko, ali stvarno jeste tako. I ono što ti kažeš, naći taj neki ono sweet spot gde si ti zadovoljan sa svojom finansijskom slobodom i sa svojim slobodom u smislu vremena i u smislu rada nekih stvari koje tebi ispunjavaju, a koje nemaš prepreku novca. Sloboda, mogu da se nadovežem. To je jako važno u smislu, sada može da se definiše sloboda za svakoga drugačije. Nekome da skače s padom, nekome da izađe u klub, nekome, ali sloboda je uglavnom kao ultimativna definicija je da možeš da radiš stvari koje hoćeš da radiš, kad hoćeš da radiš, sa kim hoćeš da radiš. Definitivno da novac ti donosi upravo tu vrstu slobode. Ili te ograničava s druge strane? Ako ideš u taj neki ekstrem gde ti ne poznaješ da imaš slobodu. Mm. Gde ti konstantno hoćeš da, to se ono dešava zašto čovek koji ima, ne znam, 100 miliona i napravi prevor i od 18 godina u zatvor. Sad ti se ti pitaš zašto bi neko koji ima 100 miliona napravio prevor da zaradi još 15 miliona. Zato što nema tu kontrolu šta mu je, naš upoređivanje, tako je velika tema. Jako je novac opasna stvar kad nemaš izgrađenu ličnost i ako ne znaš ko si, zato što onda ti služi samo da ga imaš više i više i više, jer to da ga imaš više ti gradi karakter u smislu ti si taj lik koji imaš, da vrednuješ se prema tome, prema novcu. A to je katastrofa, zato sam ja uvijek za onaj duži put. Ja više volim da neko postane,
imućan koliko god to da je novca sad ovdje, ne pričamo neke cifre, a pre toga da je uradio nešto, ono, rad na sebi, ceo da je prošao put i da tačno znaš šta ga ispunjava, šta ga čini sretnim i da nema samo prepreku nedostatka novca u tome što će on... Onda novac dođe kao posljedica. Onda novac dođe kao posljedica i onda ga lepo raspoređuješ i onda ti još bolje što ga imaš. A u svakom drugom slučaju ljudi koji nisu, nemaju taj nivo neke duhovnosti, rada na sebi, kako gotovo hoćemo da nazovemo, svesti i tako dalje, može prilično da im smeta. Mm. Next subject. Kofein. Kofein. O ja. Osti, da. Kofein, ovako, dobar stimulus, nauka jako puno stoji za toga, sad se ja pretvaram u onog Nemanju koji priča koji predaje o tome. Treba pažljivo ga koristiti zato što mi moramo znati da nam kofein, energetske piće, taurin i svi ti stimulusi ne daju nam više energije, nego mi više koristimo postojeću energiju. Znači mi smo stimulisani da koristimo postojeću energiju na brži način. To možemo da koristimo, recimo, kad imamo ovako neki podcast, kad imamo ispit, kad imamo važan trening, važnu utakmicu i tako dalje. Znači, kao stimulaciju. Morate da znate da će posle toga da bude pad energije, zato što smo više koristili postojeće energije. Znači, protiv našeg prirodnog homeostaze koja bi trošila na jedan tempo ili jedan intenzitet energiju, mi ga pojačamo sa, ne znam, pete brzine, ubacimo u desetu brzinu i u desetu brzinu trošimo više goriva. E, to je kofein. Ali onda, ako znamo zašto ga koristimo, to je top. Ako ga koristimo kao deo rutine ili malo da se razbudimo ili ne znam ja šta, ili kao popijemo kafu, crnu kafu sa prijateljicom u 8 uveče, znamo zato što smo sjeli sada, ne znamo šta ćemo da naručimo, then not. Ili ono energetska pića mešana sa alkoholom i tako dalje u jedan ujutru zbog nekog ukusa, znajte da je to katastrofa. Tako da kofein moramo da znamo zašto služi, kad znamo, onda možemo ga koristiti u pravu svrhu. Ne znam da sam vidio kod tebe ili kod Crkija za kofein pred trening, da je dobar. Kod da, ja mislim da sam čuo i od tebe i da sam vidio kod njega. Tako da ono, ja nisam pio kafu dok nisam prvi put otišao u Ameriku, tamo sam radio mnogo više nego što sam mogao da podnesem, pa mi je trebalo kafa, ali sad isto ne pijem kafu, retko kad, možda jednom u par meseci. Ne, volim ukus kafe, nemam naviku da je pijem i onda prosto to, znaš, nije deo moje rutine, ali sam uzeo neko fen koji si mi rekao suplement. Aha, ima ga i u čaju, i u čokoladima, u dosta nekih stvari koje uopšte ne znamo da ima kofein, znači nije samo kafa, ali ko ne voli kafu može da koristi. Ja sad počinjem jako lično da shvatam ovaj filter, ovu epizodu, zato što niti imam TikTok, niti klavujem, niti pijem kafu, znači da su stvari preispitivanje mi postoje. Tvoja žena je davala pitanje, da. Sad to što... može se leći pitanje. Da, bodujemo ovo, ja sam već u minusu. Fudbalska utakmica. Srbija. Ja prvi. I crna kao nubija, kada su uvati murije u kraju. Znaš tu pesmu, ne znaš, struka, to je ipak moje vreme. Ja znam, ovo je Srbija od Beogradskog sindikata. Ovo je Srbija, da, ima. Ne nema pravde ni za neki, samo Bog je sudija. Sve ima svoju cijelu. Sve se rimuje sa Srbije. I ovo se rimuje. Da. Zanimljivo pitanje, mi za 72 sata napuštamo Srbiju na nekoliko mjeseci, ima i ja. I sve tako dok neki moji prijatelji kad su odlazili i da radi i da se sele, ja sam ekstra, svaka čast, sve najbolje, iskoristi priliku i tako dalje. I sad kad je to došlo, kad je došlo red na mene, malo sam onako emotivnije shvatio sve to. I onda počneš da vidiš stvari, znaš, postoji gomila stvari koje ti smetaju od birokratije i svih tih nekih drugih o kojima ja ne volim da pričam. I onda te stvari su ti velike, dok si tu, i smetaju ti. I onda kada se suočiš s tim da ćeš sad da napustiš svoju kuću, onda ti te stvari postanu manje. Tako je. I... Sad smo se pretvorili u Vučića. Da. I onda ti to... I onda ti to... Ne idite iz Srbije. Onda ti to postane kao... kao, znaš... Ove važne stvari su stvarno velike stvari. Iako ih doživljavamo svaki dan i onda prestanemo da ih primećujemo. Znači, ono, uhvatim jutro sebe, sedim na terasi
I razmišljam, wow, nedostajeći mi ovaj pogled. Pritom pogled na tri kuće mojih komšija dragih. Sve ih volim, znači ne smetaju mi, nego hoću da kažem kao... kao znaš, tako da... I ima jedna super, super, super rečenica koja je kao floskula neka varijanta, to je svuda pođi kući dođi. I zanimljivo je da je to, nema veće istine od toga. Barem to što je, opet sad možemo ući u filozofiju gde se ti osjećaš kao da je tvoj dom i ostalo, ali ima neka drugačija energija kada si ti kod sebe. I ja sam živeo i u Americi i živeo sam kod raznih rođaka, dok cijela situacija sa poplavom, da ne ulazim u to, nema tog osjećaja kad se ti probudiš i znaš da si at home, u svojoj sobi, kod svoje kuće, u svom domu. Znaš, ono, to mi je kao onako... vidjet ćemo kako će biti, znaš. Ja, nema te ozbiljne situacije koje ja neću shvatiti neozbiljno, moj moto, ali ovaj... ali vidjet ćemo kako će biti. Za sad već mi unapred nedostaju sve te neke stvari koje te i nerviraju, a i sve te neke drage stvari. Znaš, ja mnogo volim naše ljude, mnogo volim taj naš mentalitet koji ne možeš da stekneš nigde drugde. Znaš, prosto niko te ne ubacuju toliko različitih vrsta mašina svakodnevno. Si na nekom testu, svakodnevno moraš da budeš od čelika i svakodnevno moraš da radiš na nekim stvarima, ono, FT1, faliti jedan papir, u svakom smislu. To je baš onako malo u odnosu na... Tako da, volim Srbiju, šta da kažem. Volim naše prostore, tako kažem. Balkanski taj mentalitet se meni sviđa. Znaš, ono kao kad nešto te sruši, ti kažeš, brate, šta je, bro, ne može ovo me sruši. Ajde, ja ću da pređem sa mog emotivnog odgovora. Dobro, da. Tvoj... Ja uvijek kažem da je Srbija najpocenjenija zemlja u smislu... života u njoj. Znači, jako je taj neki standard i neke mogućnosti su najbolje raspoređene u Srbiji. Znači, ti ako si u mogućnosti, ako si malo vredniji, malo radniji, malo disciplinovaniji, malo si otvoreniji ka nekoj edukaciji, ako si sposobniji, ako imaš malo neku bolju viziju i tako dalje, to znači da ćeš privući neki posao ili da ćeš raditi nešto što je ono ti pruža tu materijalnu slobodu. U Srbiji imati materijalnu slobodu je sa najmanje novca, jer su toliko niski standardi, i ti ovde možeš da živiš kao Bog sa malo para, kad govori u komparaciji sa cijelim svetom. Ne postoji ni jedna zemlja na svetu gde ti možeš da odeš i da se snađeš vamo tamo toliko lako, a da živiš po tim standardima, da si na toliko visokoj lestvici. Ja sam bio u Belorusiji, u Minsku, odlična plata, bio trener reprezentacije Belorusije, odličan posao, vozača sam imao, stan i sve. Međutim, kad se poredim sa tamo ljudima, koji ja ne živim kao Bog, ni blizu, ja ne mogu tamo da uzmem u klubu onaj tamo, on tamo dolaze Rusi. Razumeš? Znači, isto je u Dubaju. Ja mogu mnogo više da zarađujem u Dubaju. Ali tamo sam donji stalež, donji sam. Zadnji sam. Ovde ne. Ovde se malo nekih posebnosti više od ostalih, ti možeš mnogo, mnogo kvalitetno, slobodno da živiš sa mnogo mogućnosti, sa mnogo opcija. Još na to, ako imaš kontakte, pa ti nema ograničenja u ovoj maloj zemlji. To je prva stvar koja mi je specifična. Srbija je najspecifičnija zemlja na svijetu. Druga stvar, inat, ljudi ne mogu da prevedu tu reč. Znači, to je naš taj balkanski inat. Ne može se prevedu. Nevjerovatno mi je to. 7-8 miliona ljudi imamo Novaka Đokovića, Jokića, reprezentacije, Kukolja, sportiste. Ma, haos ljude kakve imamo. Da. Kad pogledamo malo, nama je to normalno, zašto smo mi odrastali u toj atmosferi. To, kada kažeš nekim ljudima, to nije normalno, zato što smo mi tačka u moru. Mi smo ono kap jedna koja je zlatna. Da. Koja je zlatna i neverovatna. Onda imamo tu, naterani smo da se snalazimo, naterani smo na tu ono street intelligence. Znači, mi gde god odemo u inostranstvu, sad mi je pričao drug, bio u Švedskoj, kažu, tamo su ljudi mašine. On ne konta uopšte naš mozak ovde. Kaže, Srbin kad ode tamo, ti možeš da šta god hoćeš da radiš s njim, zato što on ima sistem.
ne pita se zašto je taj sistem i tako dalje. Svaki Srbin će se odmah pitati zašto je sistem i kako može da ga on prema svom senzibilitetu da ga promeni. Znači, da se mi razumemo. Tako da jako smo specifični, ja jako volim ovu zemlju i jako me vuče da budem tu, svugde pođi kući, dođi kao što si rekao, home sweet home, i ovde smo onako pustili korene i mislim da je pocenjeno da može ovde svašta se napravi. Pogotovo sa 21. vekom, gde ti možeš da radiš sa bilo kojim delom sveta, sa svog laptopa, a da živiš na jednom mestu gde bilo kakvo primanje koje je internacionalno, može ovde da ti maksimalnu slobodu i sve što hoćeš da ti doprinese. To potvrđuju stranci koji masovno dolaze u Srbiju da rade sa laptopom, a da ovde uživaju sa našim clubbingom, sa našim stilom života, sa našom hranom, sa našim turizmom, sa našim ljudima koji su drugačiji, sa našim lepim devojkama i svašta nešto. Tako da... Pa imaš da dodaš... Pa plus, naš plus klima. Dakle. Plus nemaš otrovnih zmija, paukova, ostalih... Znaš ono, nemaš... Toliko stvari sa kojim mi ni ne znamo sa kojim se stvarima ljudi u drugim zemljama suočavaju, što je kod nas kao idealno je, znaš. Tako da, ja sam optimističan što se tiče Srbije, u smislu, mislim da će za nekoliko godina verovatno biti još bolja situacija što se tiče nekih drugih stvari. Tako da, to je to. Možemo dalje? Next question, yes. Smartwatch. Ti. Ja. Nedavno sam počeo da koristim pametne satove u bukvalnom prevodu. Super mi je, cool mi je stvar, nemam puno šta da kažem. Pratim srčnu frekvenciju, vreme između, recimo kad treniram između setova, to mi je super. Znači, nema više se zapričam, nego mi ovde vibrira i zvoni, znači ja moram da krenem u drugi set. To mi je bila promena top. Prvih par nelje sam kao pratio kvalitet sna i onda me smorilo to da ga nosim, ono, da mi ostane ovde na čelo. Tako je, da. Znaš, ono urezano Huawei ovde, ovako, mi piše. A nisu me čoveče ni počastili. Da, užas. A to si dobio za rođendan, beše, sam tako rekao? Ovo sam dobio, da, od prijatelja mog Vase, kao poklon. Tako da, cool stvarčica i bit će ok stvari. Jako puno meri tu srčanu varijabilnost, to je sad taj glavni parametar koji određuje koji si fazi sna i tako dalje, kako ti radi srce i u kojoj si zoni aktivnosti u toku dana i tako dalje. I ono kao koliko smo koraka prešli, je uvek cool. Ja to pratim, da. Da, znam, ti si taj lik što je ono aktivan stil života, prati koliko korak zove, kaže me. E, ja sam toliko više koraka od tebe prošao sam. Mi smo inače povezali aplikacije. Da, kad ti koga brih. Pa smanji korake. Nemanja, uđi u auto. Povećaj mišiće. Smartwatch. Počeo sam da koristim zato što sam krenuo da trčim i onda imam onaj heart što odmeri. Sve imaš. Pa ti si lepo rekao to. Tako da najviše gotivim to što pratim korake. I onda znam da li sam bio aktivan ili ne i što me nekad obavesti. Da si bio aktivan ili pasivan? Koliko sam sedeo, ali to mi je drugi pošto imam onaj kao fit. Aha. Pa što mislim. Dobro, da, i cijela ona oprema. Ne bih ga nosio nikada dok spavam zato što... bi se unakazio sa njim, ali mislim da je dobro znati to, pogotovo što mi je bitno kad trčim da ne prelazim one zone o kojima smo pričali sve. Da, to je okej. Tako da ima prednosti, nije mi povezano u smislu, ako mi stigne poruka, neće mi se pokazati poruka, ovde notifikacije su mi ugašene, kao i na telefonu, ja mislim samo jedne poruke mogu da mi pokaže, tako da ne treba mi kao podsjetnik, niti ga koristim za kucam i tako dalje, ali dobra stvar. I traje, pa koliko ti traje baterija tamo? Ovo je ono kao rekordno, ono ne znam, ono tipa 4, 5, 6 dana. Isto. Da. Super. Produktivnost. Ti sad prvi, ja mislim. Ja prvi, ja? Da. Svi pričamo o produktivnosti i to u poslednjih par godina je kao jako važna stvar i ja mislim da smo došli do toga da smo hiperproduktivni. Što znači da imamo utisak da treba da uradimo 24 stvari, a realno možemo da uradimo 6 u toku dana i onda kada napravimo taj jaz između 6 i 24, a uradimo onda samo 2 realno, zato što smo se preopteretili gomilom stvari i ta hiperproduktivnost je jako opasna stvar
i stvara zavisnost i stvara osjećaj da ostao pričam na osnovu mog ličnog iskustva kroz koje sam prošao sa tim opterećenjem da konstantno moram nešto da radim, da se osjećam jako loše kad ne radim ništa. I kada sednem da čitam, ne znam, knjigu ili sednem, nađem se sa društvom, ja imam utisak da li ja sad trošim vreme uzaludno, da li ovo nešto, i kao čekaj. Kao. Da, produktivnost ne znači da treba da radiš 12 sati ili 16 sati, 8 sati da spavaš. Produktivnost znači da treba da uradiš stvari koje su važne i stvari koje treba da budu urađene. A sigurno 25 stvari koje si zadao sebi da uradiš u toku dana nije svih 25 najvažniji i mora se uradi u tom trenutku. Tako da može da se ode u taj deo obsesije. Ono što mislim da je važno jeste da kada pričamo o produktivnosti, da naš dan ne posmatramo kao stavke koje treba da uradimo, već kao projekte na kojima radimo. Što znači da ako je meni danas projekat bio da snimimo filter, da snimimo podcast, a snimao sam jutro si sa Srkijem, to znači da ja radim danas na 3 projekta. Ja ću raditi sve ono što je potrebno, a to su stavke, očisti kamere, prepravi ovo, uradi ovo i tako dalje. Što opet izgleda kao nekih 30 stavke, ali kada ih radim u projektu, one su jako povezane i jako mi imaju smisla. Da sam ih samo nagomilao na jednom mestu, ja bih možda očistio kameru, možda bih zaboravio da napravim raspored ili tako nešto, i onda se definitivno ta produktivnost pretvara u haos i gubimo se tu. Tako da produktivnost je definitivno nešto na čemu ću ja više raditi i na ovom YouTube kanalu na kom ste vi sada. Imam dosta stvari u planu i mnogo me zanima to zato što sam pregoreo. I onda kad pregoriš, zapitaš se šta radiš pogrešno. Ovo opravo što si rekao, radi sistem. Da, redak slučaj produktivnosti. Obično kad pričamo o produktivnosti, evo sad, ja mislim... Ti pričaš svoj ugla. Da, 99% ljudi će o hipoproduktivnosti. Znači, ono, da je manja produktivnost nego što bi oni hteli. Pa ja mislim da je manja produktivnost zato što misliš da treba, ono, uradiš 20, staviš 25 stavki, a realno možda uradiš 6 i ti si se toliko opteretio što treba 25 da ćeš raditi samo 2. I onda to postane tvoje, kao tvoj način. Zato što ti je produktivnost isto kao meni vezana za progres. A kad nemaš progres, a progres je vezan za neurotransmitter dopamin. Koji ti stalno traži još. To je taj osvajački neurotransmiter i da. Ono što si uradio juče više te ne radi, nego sad moraš za stepen više. Više da si produktivniji i više te, i onda te uvlači u lošu biohemiju, u smislu depresije i tako dalje, tog nekog negativnog razmišljaja, ako nisi za stepenicu više od juče. I to ljudima, razumem tvoj problem i stvara problem, i ja sam se susreo s time, sedim s ljudima, kome ne radimo ništa produktivno, ja sam u fazonu, a ovo da li bi ja trebao da budem ovde. Tako je. Znači ono, vreme mi prolazi i to je taj... Imao sam te faze i to je baš nezgodno, moram reći, zato što si postaješ antisocijalni, postaješ onako, znaš, ne možeš više da pričaš ni o čemu drugom, nego o nekim stvarima od kojih ćeš ili nešto naučiti ili ti nekog nešto naučiti. Znači da budeš neki progres, znači neka razmena, razumeš, a ne možeš da pričaš više o trivialnim stvarima, ono, kakvo je vreme, gde ćemo putovati i tako dalje, jer te to čak i nervira. Zato je ovo što sam ti rekao, zato meni je ideja da radim na projektima, a ne na stavkama to do, ono šta treba da uradiš, me oslobađa, jer sad kada uradim projekat danas, super, ali ima dana kad nemam projekat, pod znacima navoda projekat, to je okej, to je dan za mene, znaš, onda je okej da provedeš 6 sati šta god radio, znaš, gledao film, išao da šetaš, išao u restoran, u obilazak novog grada, muzeja, šta god lupam sada, izlazak, znači, da tu bacim malo ovu priču, ali kao, kada nemaš samo te stavke koje ćeš da radiš bez, koje nisu povezane, onda ja sam se na ovaj način bukvalno promenio, u smislu, ja sad dobijam rezultate koje hoću za mnogo manje vremena. Efikasniji si. Tako je. To je zato što si vjerojatno sistematizovao produktivnost. Ja to pokušavam. Znači, ja hoću da nađem tačno koliko mene radi da budem produktivan u toku dana, da kad dostignem tu granicu produktivnosti, znači odradio sam neke rutine, zaradio sam neke pare, nešto sam lepo doživeo ili sam naučio ili vamo tamo, i da ta granica da mi je dobro poznata, da posle toga mogu šta god da radim da je totalno neproduktivno, a da ne utiče na moju nesreću. Savest. I savest koja onda utiče na moju nesreću.
Znači, to hoću da otkrijem i to mislim da sam otkrio i to je tih nekih par velikih stvari da uradim na dnevnom nivou. Kad to uradim, kažem, kao klik neki u glavi da se onako tk, aha, ovo je dosta za danas. E sad mogu da pogledam Netflix seriju, sad mogu da pozovem društvo i ono koje ćemo da pričamo o hladnom pivu, ili sad mogu da pogledam fudbalsku utakmicu Srbije protiv Azerbejdžana. Razumeš? Da. E, a da to radim sve, a da nisam uradio ovih nekoliko stvari ili ne znam svoju granicu, jako bi mi smetalo. I bio sam u tom, bio sam u toj energiji, u toj fazi, da mi smeta. Mm. Tako da... Imaš osjećaj te krivice koja je... Da, kao, krivice prema sebi. I onda ti se pali, zapravo, ako nisi produktivan, onako kako si zamislio, onda ti se pali taj... Onda ideš u te zavisnosti. Onda ideš, idem da se napijem večeras, nije mi ni do čega, idem da... ne znam, idem da gledam seriju ceo dan, da se ono osjećam dobro. A to dobro. Još pogoršava, i tako, i ti samo ulaziš u tu... samo napade te i samo kritikovanje i krivicu i teško je videti svetlost na kraju tunela kad si u tome, jer si konstantno sutra ću i to je to. Meni je ovo za produktivnost bilo kao najsvežija. I na tu ideju sam došao, bukvalno sam razmišljao kad sam se pripremao za predavanje kako dođeš do originalne ideje, gde ti sortiraš svoje misli po projektima, a ne po a ne po idejama, samo kao, sad ću da, ne, imaš projekte na kojima radiš, i onda kao, čekaj. Sam misli, ako produktivnost ubacim u to, i... Da, otvorilo se. Može? Jesi ti sad prvi? Da, MCS. Moda. Fashion. Jojojojojojo. Moda. Ti si fashion baš. Jesam? Jesi, brate. Lepo se obraš. Hvala ti, brate. Meni to je neki kompliment, brate. Moda, ja sam prvi, tako? Da. Evo ovako, malo pre, hoćeš kažeš da sam ja modern? Htio sam da kažem da sam modern, kako si znao? Ne znam ja, stvarno, moda. Pa znaš šta, to je jedan trend onako i ima nekad smisla, nekad totalno nema smisla. I nekako je kružno, moda je kao istorija, sve se ponavlja, ponavlja se u krug, nevjerovatno je. Samo sa nekim novim, malim, sitnim stvarima, interpretacijama i tako dalje, ali se ponavlja. I hoću kažem da će za jedno 10 godina biti moja opet vremena. Znači, neki šuška, nešto. Texas, one, razumem. Nema njima zvoncare. Da. znaš šta, ono, ne pratiš je i onda si onako totalno out i ono, znaš, pogleda njega. A kad je praviš previše, onda si onako... malo si onako u ženskoj energiji feminiziran, znaš, tako da, i tako treba da neki fore u balansu da ti nađeš nešto što se ti dobro osjećaš, a što nije previše staromodno, ma i da jeste koga ono stvar, ali i da bi bilo bolje da razumeš da nije, tako da kada nešto se onako, još ako je u modi, pa ako ti dobro stoji i ako ti dobro osjećaš, to je to. Kad kažeš da pratiš modu, jako je čudno, ja ne mogu da zamislim, znaš ti oni ljudi koji vidiš na pisti, pa ono niko ne bi nosio bre uživo. Ja to nikad nisam razumeo. Zašto to rade? Zašto bi ti šetao u nečemu što... Ko kupi to, brate? Bukvalno, brate. Samo taj što je došao da vidi. Ma da. Da bi se pokazao pri prijatelji. Ma ja... Da li to neko kupi od kući? Ma zamisli ti ja da odemo na modnu pistu, na modnu pistu. Ja kao naručim sutra. Na modnu revi i ti da bi se pokazao, kupiš nešto. Pa ja bih ti rekao, nemoj... Kao dajte mi onaj fluorescentni šorc do ispod kolena. Da. Zašto bi to... Koji ima ovde ovako providno da ti se vidi... Nešto je, da, pošto mora da bude odstupanje, mora da bude ekstremno. Da. Ja sam najviše volao, ja sam par puta bio na modnoj revi. Stvarno si bio? Da. Znaš šta? Šta ima se jede tamo? Jel se jede stvarno? Ima, da se, ali kao ono kokteli tamo. Ima lepi devojka. Kokteli. To ti je sve što se... Ma ja sam svaki dan na modnoj reviji. Znam, dobro, nisi na modnoj reviji. M ima da se jede, M imam lepu devojku. To ti kažem. Ovo je malo drugačija modna revija. Sad moram kažem. Ovo moja tašta gleda pa zbog toga. Da, to je to što mi je najjača fora, inače. Slušaj, modne revije postoje te što smo sad pričali, da su ekstremne i to, a postoje modne revije tipa kao ono što bi ti volao da kupiš stvarno. Znači, ne toliko, u Srbiji ti govorim, znači ne toliko van okvira, nego sam bio recimo na modne reviju kod Zorane Miličić, Kataleja. Tu su majice koje bi ja nosio.
E onda ima smisla. Ajde idemo na vodnu reviju. Hoćemo, ali da ima smisla. Da nisu neke ono barokni stil oblačenja ili vojvođanski. Bio sam i na vojvođanski, kao vojvođanski stil kao vodna reviju. Kao tematski je to, vidi, to, ne volim kad nešto nije primenljivo, nego tako samo da, nešto što kao neko pokazuje svoju kreativnost i kao ti mu aplaudiraš, ja nikad ne bi smislio ovo. Pa čekaj, ono, znači, ajde, kad se već nosi, zašto ne bi nekom pomogao da se bolje obuče, a ne da mi vidimo tvoju kreativnost. E, to je barem moje mišljenje, tako da. Ja, dodat ću samo da sam jako blizu toga, ne kažem da će se to desiti, ali jako sam blizu toga da kupim 7 istih majica, istih boje i da se ne opterećujem time. Dobro, to je kad postaneš milijon. Ali to je jeste zanimljivo da se niko njih, da se ljudi stvarno ne opterećuju time. Meni se to recimo dopalo u Americi, brate. Oblačiš se, znaš li kako se ne oblači, ono, duge čarape do kolena na plitke patike ili na sandale. Što ja to ne bih nikad dozvolio sebi, to je kod njih kao normalno. Aha. Ali stvarno mislim da opterećivanje tim stvarima toliko, pričamo svakodnevno, okej, ja volim da obučem košulju, volim da se skockam u tom smislu. Meni je kockanje farmerki i košulja, redovno sam igraš, u led, kockanje, leg. Meni je da se skockam, da. Tako da, što se tiče mode, možemo, otići ćemo na jednu reviju, to me zanima, da vidim kako izgleda. Može dalje? Jel imaš još? Da. Dokle više? Rat na sebi. Rat na sebi, može. Rat i mir. Rat na sebi. Ko je prvi? Ja. Ja mislim da si ti. Ti si pričao o modi. Jeste, bravo, ti si. Rat na sebi. Mač sa dve oštrice. Počnemo od toga. Ja neću da zvučim negativno kada su ove teme u pitanju. Sad se me oduševio kod mladi Kosoruže. Jel da? Da. Kosoruže. Mislio sam da ćeš ti biti ono fazono optimista, rad na sebi ljudi. Pa nisam, zato što može više da zbuni nego da pomogne i zavisi od tvog pristupa i od tvog očekivanja. Pa zbuni to u smislu da ti sada pročitaš nešto da ti kaže neko treba da misliš na primjer pozitivno. I sad tebi se desi neka teška stvar i ti se teraš da misliš pozitivno i dobiješ kontraefekat. Mm-hmm. Ili previše rada na sebi gde konstantno čitaš, upijaš znanje koje ne primenjuješ i samim tim ne dobijaš nikakvu dobrobit i onda ulaziš u taj začarani krug da treba mi još jedan kurs, treba mi još jedna knjiga, treba mi još jedan sertifikat, treba mi još ovo i ulaziš u tu izgradnju sebe gde gubiš kontakt sa sobom i ti u jednom trenutku staneš i imaš toliko veština kojima ništa ne možeš da uradiš u svom životu. A u stvari uglavnom ti samo treba kontinuitet i akcija. Akcija. Da. Treba ti da primeniš nešto i da to stvarno kroz taj kontinuitet, lepo si rekao, dođeš do nekog opipljivog rezultata. I, znaš, jer šta se dešava? Dešava se da neko krene da čita knjigu i dopadne mu se to i to mu pomogne. Uh-huh. On dobije, oprosti nekome ili šta god da uradi i kaže, e okej, sad ću ja da pomognem drugima da to isto urade. I onda na ivici finansijske egzistencije sa željom da pomogne drugima kreće da radi, nailazi na otpor okruženja i onda postaje neko ko forsira ljude da rade na sebi, u jednom trenutku to njemu postaje jedini izvor prihoda gde ti onda ulaziš u to je neki kao potpuno izgubljeni neki svet magični da ti veruješ da si ti neki, mene skoro su me pitali, neke sam radio kao Instagram live, kao kako ja spašavam svet. Rekao, isto je opasno misliti da si spasioc, koliko je opasno misliti da si žrtva. Da, znači oba su stanja, su ekstremiteti koji mogu da te usmere u pogrešnom pravcu. Da. I mislim da je lični razvoj, sad opet neću zvučiti negativno, mislim da je na globalnom... Nemojte raditi na sebi. Ne. Nemojte raditi na sebi. Ne, radite pametno na sebi. Ne, radite pametno na sebe, a to znači da ako ću da pročitam knjigu ili ako ću da odem na neki seminar ili na radionicu, ja ću stvarno da to provučem kroz sve moje filtere, ja ću stvarno da vidim da li je to uopšte primenljivo, jer neke stvari neće ti biti primenljive, neke hoće, ali ja ću stvarno to da uradim, a neću samo da budem neki suđer koji se pumpa, puni tim informacijama i u jednom trenutku ti ne znaš šta da uradiš sa tim. Ja sam impresioniran. Ovo je, ljudi, utici... Nemanje Milović na mladog Kosova. Jeste, balans, moj brat. I sam, ba ne, stvarno. Ja stvarno impresioniran, ali ne s***am se, stvarno. Svaka čast, baš sam mislio suprno ćeš kaži, pa ću ja morati da vraćam priču nazad. Aj ti, ali, vratim, sad ja moram vratim u pozitivu, pa ja uvek kontra stav.
možeš ja da krenem ili još da završim? Samo bih rekao, hoću da se malo vratimo. Aha, mislim da nisam radio na sebi, mislim da nisam upoznao Sinišu Ubovića pre 7, 8, 9 godina i da nisam imao njega kao mentora, da sigurno ovo sa što sam rekao ne bih rekao na ovaj način, sigurno ne bih došao do ovde dokle sam došao. Moj podcast i uspeh mog podcasta je definitivno rezultat rada na sebi, ali opet kažem, imao sam nekog ko me usmeravao, imao sam nekog ko mi nije dozvolio da odem previše u neke oblake i da se bavim ezoterijom i nekim izmišljanjima, već sam imao nekog ko me zaista vodio kroz taj put. I to je jako važno. I ljudi se podsmevaju ovde na našim prostorima kada neko kaže da je life coach ili tako nešto. Coaching je fantastična veština. Vodite samo računa ko ima tu veštinu. Jer ako je taj neko ko je coach nije dobar za sebe, neće biti dobar ni za vas. A to može lako da se proceni u ljudima, ali imati nekoga ko je kao što ja kad odim u teretanu, hoću da Nemanja bude uz mene, isto tako imati nekoga ko će s vama raditi na produktivnosti, na ciljevima, to su dobre stvari. A coaching je došao malo tu jer je kao životni trener, pa kao neće neko da uči životu, niko neće da vas uči. Ko vam kaže dođi, ja ću da ti pomognem da živiš bolje, bežite od tih ljudi. To je kao da bi Nemanja kaže, e, ajde, prijavi se, dođi kod mene na program, ja ću da radim sklekove mjesto tebe. Neću da idem, znaš kao, to nije da, radim ja moj put, čoveče, razumeš? Znaš kao, mislim, prosto kao da nije bilo ličnog razvoja, ko zna šta bi meni bilo interesantno u životu, znaš, možda bih igrao igrice i šao u kladionicu i ostalo. Ne, sad sam ono, optužio te ljude da su loši. Možda bi azil mačke imao. Ja imam mačke, šalj se, nema mačke. Ovaj, eto, to sam samo htio da kažem. Dobro. Ne znam sam zašao. Na koju onda stranu da ja vučem? Na koju god ti želiš tvoj lični razvoj, tvoj stav prema ličnom razvoju. Znaš šta, moj stav prema ličnom razvoju je ljudi ga shvataju kao filozofija, ja ga shvatam kao alat. To je jedina razlika. Kao veština, kao da. Nauka, ono, nešto što ćemo mi da koristimo u određenim situacijama. I da koristimo kad mi prepoznamo da to treba da bude korišćeno. To mi je ultimativni rad na sebi, je prikupljanje alata koje ja mogu da koristim kad meni dođe da to koristim. Znači, da budem odjednom sretniji, da budem odjednom u trenutku, da budem odjednom produktivniji. Da znam šta to sve znači, da imam neki cilj, da imam neku viziju, da zacrtam neki plan, da imam neki raspored dana i tako. Meni je to sve rad na sebi, meni su to sve alati. Meni je to nešto što ja koristim da bi bolji ja bio kroz život ili kroz situacije kad mi život baci kamen na mene, da ja kroz rad na sebi imam više alata kako da ga, mogu da ga eskiviram, mogu da ga uvatim pa da gađam nekoga, a mogu samo da ga propustim. Znaš ono, e to je meni rad na sebi. Znači, to upravljanje, manipulacija tih stvari, trenutaka, da ja imam više, ja da se pitam, znači, šta ću da uradim s tim, a ne da idem inertno kroz život i kroz neku kolektivnu svest, da mi je već sve onako nametnuto kroz neko vaspitanje tamo i tako dalje. Meni je rad na sebi, još kažem, izlaženje iz šablona i preuzimanje volana. Daješ odgovor umjesto da reaguješ. Tako je, znači znam da nije mi inertna reakcija, nego mi je sad reakcija sa određenim ciljevima u smislu šta ja hoću da dobijem od toj reakcije. I to je ono kao da se ono da imaš jedan šah, to je potez na tabli više, što više radiš na sebi, onako igrati se usporavam. Ja to nekad upoređujem sa košarkom. Ja kad sam bio klinac, meni se igra 5-5 košarkaška utakmica odvijala ovom brzinom. Ovako, ovaj kaže trener jednom drugom da ti ovaj, otvorimo vrata od hale, ti bi izleteo sa loptom kroz halu. Znači, to je ovako. Što sam stariji bio, to mi se igra usporavala. I sad ono, odjednom dođeš u vazduhu, pa nisam ja Michael Jordan, ali u vazduhu ti možeš sad da kažeš, aha, hoću da šutam, aha, ovaj tamo ide u dvaje, hoću da nahranim ovoga, hoću tamo pas, kako ću. E, to ti je rad na sebi u životu. Da se tebi taj nivo informacija slegne, uspori, da ti možeš bolje da reaguješ. E, tako to nagleda. A i ono što ti rekao, jako pametno, ja stojim iza toga. Znači, rad na sebi shvate ljudi kao neki, nešto što nema sistema, nego što je sve dobro. Znači, sve je to rad na sebi, sve je to dobro, apsolutno nije. Dosta stvari može da te učini nerealni, dosta stvari može da te odalji od sebe, dosta stvari može da te razočara. To je tek
opasnost da ti neko kroz rad na sebi imaš neka ogromna očekivanja sad da si ti neki dakle. Lik koji možda vizualizuješ sve što možeš da vizualizuješ u ruci će ti se desiti. Ti provedeš 5 godina i tvoje energije ono vizualizaciji umjesto u radu i kontinuitetu i ovo ovdje se ne pojavi, ovaj Ferrari ovdje nije, ne znam zašto nije, ono baš sam vizualizovao dobro. I vozio si često i tako je, često sam to, u mislima vodio. I ništa se nije desio, on se ja razočaran. I onda krenem u drugu stranu, kakav rad na sebi, ono što ti kažeš, dakle. Sedi tu desi, ni za tu desi nisi, ono naša, ovaj. I onda uđeš u skroz drugu, u letargiju, uđeš u neproduktivnost, uđeš u katastrofa, stvar razočaran i da nikad više nećeš ništa čitati, primijeniti, naučiti i tako dalje. Tako da, slažem, super si rekao to. Kao rad na sebi treba posmatrati kao, recimo, banana, zdrava je. Ali nije zdravo pojesti 5 kila banana odjednom. E, to se dešava s ljudima koji samo čitaju, konzumiraju i samo odjednom, bum. I mnogo je recimo, kao ako se osjećate preopterećeno sa mnogo ideja i tako dalje, detoks od ličnog razvoja. Ako volite čitati knjige, pročitajte neki roman, pročitajte neku maštu. Ja sam sad, nisam ti rekao, naučio sam da žongliram. Bilo je jako veliko opterećenje kako ću da naučim da žongliram, ali to je bitno recimo za mozak, zato sam radio to. Jest, motorna kontrola. Tako da, radite neke druge stvari, radite neke nove stvari i vidite gdje to možete da primjerite. Eto, to je što bih, ovo je ukratko, mogli bismo da snimimo podcast baš u ličnom razvoju. Da, zato što, da imamo dosta razvoja. Gdje su opasnosti i tako dalje. Ko je sad prvi? Da, definitivno. Meditacija. Ko je prvi? Ti, ja sam sad pričao lični razvoj. Da, meditacija. Ono što je opasno pričati u Srbiji o meditaciji da te neko ne shvati iz religioznih razloga koje nam je neko ovaj, vaspitanje utisnulo duboko onako u sebe. A meditacija, ja nisam ti ne rekao, bio sam u budističkom hramu. Nalazi se u Čortanovcima na Fruškom gori, jedini budistički hram, zvanični, koji je dobio od Oxforda nešto i koji ima dva monaha iz, ne znam, Nepala i tako dalje. Oni ćelavi u narodnosti. Na cijeloj teritoriji Balkana. Još u Titovo doba je ovaj... Ali jesu oni i dalje tamo? Da. Si ih upoznao? Upoznao se. Naši da pričaju srpski? Jesu naučili? Ne, nisu. Onako samo na badi. Uglavnom, wow, jako je dobro. Znači, vaj, mirno, top, znači sve. Ali ono što sam ja video kod sebe, kad sam ušao u to i kad sam krenuo da pričam s ljudima, što je to skroz drugačije shvatam nego oni. Skroz. Njima je to filozofija i religija. Ja nikad nisam bio taj lik kome treba ta filozofska priča oko toga. Nego meni treba konkretno alat. Da, ti si taj lik. Ja sam taj lik. Jesi. Znači, meni treba, meditacijom. Šta vežbamo? Čula. Uski fokus. Periferni vid. Čulo miris. Vizualizacija. Igranje sa prednjim režnjom, sa hipokampusom, izvlačenje, prošlost, budućnost, sadašnjost. To je meni trening. Ja sve ako malo bolje primiš, ja, meni to je trening. Znači ja meditaciju koristim u ono malo prešlo, rad na sebi. U određenim slučajem, kad život baci kamen ili neki stres, ja kažem, ja imam odličan alat protiv stresa. Zove se meditacija. Legnem, raširim, imam guided meditation, koje mi kroz određene mehanizme koje ja sad itekako dobro razumijem, pošto je to biohemija, tačno znam šta on hoće da kaže kad kaže fokusiraj desni kaži prst. Znači pravim uski fokus, pravim sadašnji trenutak, tu gde je misao, tu je povećena energija. Znači ja znam sve sad o tome. I zbog toga meni je dobra meditacija. Da mi je neko predstavio kao neku filozofiju ili religiju, mene bi to odbilo. I zbog toga je dobra i molitva. Ja u molitvu sam isto ušao tako naučno. Znam tačno šta je ponavljanje određenih riječi i rečenica, koje to nama frekvenciju pravi i kako nas menja biohemijski. Znači, meni su to sve alati koje ja koristim kroz život da budem bolji ja, da više uživam, da bolje živim, memento mori, da iskoristim svaki trenutak, da imam više alata, ona mor fati. Znači, sad ću da se frljam tim izrazima, ali to je stvarno tako. Ja sam se zaljubio u svoju sudbinu, zaljubio sam se u svoj život zato što mi je lagodniji, zato što imam mnogo više alata da mi bude lagodniji. Razumeš? Sad nisam više toliko inertan. Sad ne utiče taj neki tamo, neka devojka koja će da mi kaže ne znam ja šta, ili neki komšije, ili ovi što prave buku gore, ili ne znam ja što smo izgubili u nekoj utakmici, ili što je Vučić rekao ovo. Ne utiče. Znaš zašto? Zato što imam alate koji sam ja napravio sebi, to jest edukovao se oko toga i koji koristim kad god osjetim da mi nešto utiče
I razumiješ, i kad god osjetim da menjam neki smjer, da hoću da promijenim svjesno sve, tako ja to gledam sve. Tako da je meditacija top stvar za vežbanje čula, za menjanje biohemije. Ne postoji bolja stvar. Kroz meditaciju učite o disanju. Disanje je najveća konekcija između mozga i biohemije, promjene svega, znači parasimpatički, simpatički, kroz aktiviranje pinealne žlezde, znači svašta nešto se dobro dešava. Tako da, meni je top stvar. I meditiram jednom dnevno minimum. Jel da? Da. Redovno? Redovno. Wow. Da. Nikad bolje stvar, na plaži odem, imamo one AirPods, zbog meditacije sam kupio AirPods. Da bi mogao na noise cancellation, da sve isključim, da. I onda mi ide, ono, vidi, ja to obožam. Meni je meditacija kao prvi put kad sam se susreo, to je 2015. U smislu da sam prvi put krenuo da radim, da probam, i bilo mi jako teško, jako naporno, kao imao sam utisak treba da zaustavim misli i tako dalje i tako dalje. Međutim, što sam više čitao i istraživao, više mi imalo smisla. Ja volim te guided, kao vođene meditacije, koje su meni najviše prijaju. Nemam redovnost, ovo mi sad sve što si mi ispričao me ponovo aktiviralo da razmišljam u tom pravcu. Skinuo sam pre neki dan ovu aplikaciju Headspace. Da, da, da. I mislim da je taj kontakt sa sobom jako važan, a da je meditacija put do toga. I jako je zanimljivo da kada pomisliš, a nemam vremena da meditiram danas pola sata, da zapravo tad treba da meditiraš sat vremena. Aha. Zato što je očigledno da je ta brzina u kojoj smo mi nismo napravljeni za to, nismo programirani, naš mozak nije mu lagodno tako, a meditacija je lek, tuširanje mozga. Aj, znaš šta ja mislim, ja baš tu kažem, kad sam bio u tom budističkom, ja baš suprotno mislim, oni imaju uvek taj, to se meni ne sviđa, recimo, a sedi u položaj koji ti najneprijatnije meditira. Ili ono, ako znači nemaš vremena, baš onda. Mislio sam kao... Da razumijem te, da ti je onda mnogo potrebnije. Tako je. Da je to, tako je. Da. Kao ako nemaš... Ali ako stvarno nemaš praktičnog vremena, onda nemoj da meditiraj sutra. Mislim, realno većina ljudi će biti 4 sata dnevno na društvenim mrežama. Nego fora je samo što je meditacija predstavljena isto tako ezoterično i kao nešto što je, ne postoji mogućnost da zaustaviš mozak osim ako te neko ne hipnotiše. Bar ja nisam našao način sam da se da, ali nije ni poenta meditacije da zaustaviš svoje misli. Poenta je u tom nekom samoposmatranju, u tom nekom dodiru sa sobom i sa tim nekim prestankom da budeš opterećen konstantno i u nekom grču. Nekad u meditaciji... Znaš šta je opasnost kod meditacije? Kao i u sportu, ja volim da pravim te paralele. Ljudi koji, to kao nova je oblast cijela meditacija. Svaštaš. I sad onda, pošto nešto novo, ti imaš milion vrsta meditacije i način da meditiraš. I ti, ako ti neko na početku predstavi, recimo pošaljete na rukomet, a tebi se rukomet kao sport ne sviđa. No, čao. Čao si. Da. Sa košarkom, odbojkom, stoni, tenisom, badmintonom. Tako i kod meditacije. Znači, meni, kad sam prvi put, meni Srđan rekao, meditiraj u položaj koji ti je najneprijatniji. Ja da sam to poslušao, nikad u životu ne bi meditirao više. Ili meditiraj sedeći. Nikad neću meditirati sedeći. Nikad. Legnem, uživam. Stavim jastuk ispod glave. Mogu da meditiram 2 sata. Jel me razumeš? Da. Znači, da sam tu nešto, meni to nije prevazilaženje sebe. Meditacija. Ne borim se protiv ničega. Nego utonem u sebe i uživam u treningu koji mi prija. Ne boli me ništa. Ne pokušavam da prevaziđem. Nemam tu filozofiju sad. Ako te boli nešto, onda se koncentriši. Ne znam, nema muke tu. To je moj hedonizam. Meditacija je moj hedonizam. Znači, isključimo ovo sve i onda mi neko kaže, sad se fokusiraj na ono, sad čuj ovaj talas koji ti dolazi desne strane, sad zamisli ovo, ajmo sad malo disanje, udahni ovak, na ovaj način, udahni na onaj. Znači, meni je to sve zanimljivo i mnogo mi je taj osjećaj posle tog, kad izađem, mi je onaj, što oni kažu, ne znam koje blaženstvo je na srpskom, a bliss je na engleskom. Meni je to. Izvadim ono na plaži, na štrandu. Wow. Znaš ono...
Kad vidite nemaju da leži, ne pitajte ga ništa. Da, nemojte me, ne spavam. Ja stavim naočare kao da ljudi misle spavam. I meditiram, znaš. I onda mi priđe konobar pa me ono drmne, ja ono rekao. Drže. Meditacija. Da, ne to, nego bio sam ono, ne znam, ja. Sam ono, sebi kao, znaš, da. Skuriraš kao, znaš, da izađeš meditacije kao, alo bre. Ali to treba nađeti, da, ja mislim barem, to je moje mišljenje, da treba ljudi nađu taj osjećaj, kao sa što sam ga opisao. Ako nije taj osjećaj, znači nije to za njih. Barem da se krene iz toga. E sad, gdje će oni da završe u te neke ekstreme prevazilaženja, ne znam ni ja, svega, e to je do njih. Da. Ali mislim da je barem, ono što treba da počnu je iz tog nekog dobrog osjećaja da im prija, da posle toga su drugačiji, to se jako primeti. Ja kad dam vežbe disanja na kraju treninga mojim klijentima, im kažu da zatvore oči, da provedemo 5 minuta u vežbanju čula i u disanju, znači ti vidiš drugačije izraze na njihovim licima. To je, i onda ih pitaš kako se osjećaju, oni su u fazonu, ja ne verujem kako se sad drugačije osjećaju, koliko je bolje. Znači, ono, vidim da po njima da u životu nisu ostali, tako ono, kad nikad nisu radili. Da. E to treba da bude meditacija. A ne neko, ono, sad da ti je opterećenje, ulazim u to, sad skloni svaku misao. Po pritisku, ono, da, nema teorije. Vrate, nema teorije, razumeš, ono, razmišljam, gladan sam, druže, ono, za 5 minuta daj mi neki pomfri da jedem, razumeš? Da. Tako da. Jeste, to je... Mislim, to je moje mišljenje. To očekivanje od meditacije, zapravo... Da, i ne očekuj. Te, tako je. Očekuj taj malo bolji osjećaj i da ćeš vežbati čula, da ćeš stvarno da poboljšavaš čula kao trening, da ćeš biti s vremenom mnogo bolji u fokusu. Znači ja sad kad mi kroz meditaciju kaže četvrti prst, to je domali prst na desnoj nozi, ja mogu da budem u noktu. A to je trening. Pre nisam mogu. Pre sam tu negde. Sam u stopalu, recimo. To ti je taj fokus. Sad mogu koji hoćeš deo mog domalog prsta. Ja svim mojim bićem sam tu. E, to je vežbanje. Meni je to zanimljivo. Znaš, to je baš zanimljivo. Da. Prijateljstvo. Ko je prvi? Mislim... Ja sada. Ti da. Si bio meditacija. Da, jeste, bravo. Prijateljstvo. Zanimljivo mi je da kad što si mlađi, kad si mlad, ono, imaš utisak da treba da imaš što više prijatelja. Bravo. I kako rasteš, to je taj broj ljudi se smanjuje nesimetrično, znači mnogo asimetrično, taj broj naglo pada. Meni se dopada ono... Antitet se menja u kvalitet. Tako je. I prosto se stvarno se svodi na to da se okružiš, barem to je neka moja... To mi se dopalo kod Jordana Petersona i to rekao, okruži se ljudima koji ti žele dobro. Tako je, da. Baš sam podelio na story pre neki dan. E. Ima dve definicije. Koje druga? Oni koji se primaju tvoju lošu vest sa... A, jeste, ne. Jeste. On je rekao ovako, prepoznaješ pravog prijatelja na osnovu dve stvari. Prva stvar je lošu vest koju ti imaš. Ga ne radim, tako ne. Ne. On prihvata empatično, saoseća, ali ono što je glavno, ne skreće u njegovu lošu vest. Znači, to ono kad ti kažeš... Ujome love, brate. Te kad ti kažeš, ono, vidi, smanjili su mi platu za 10%, nije mi danas dan. A ti si prijatelj koji kaže, meni se isto pre 5 godina su smanjili ne za 10, nego za 50%. Tako da, znači, nema budi ti sretan. To. Znači, on kaže, prijatelj je pravi, koji kaže, za 10% su prvi... Ali treba razgovor, hoćeš negde da idemo, hoćeš, ajde, kako mogu da te raspološim? Ili hoćeš da te saslušam, pričaj mi zašto su to uradili. E, to je pravi prijatelj. A druga stvar je da može da se raduje zajedno sa tobom, sa tvojom dobrom vesti i sa tvojim progresom. Da mu je istinski drago. Da. Zato što si ti napredo, zato što ti nešto dobro uradio. E, to su dvoje referentne o prijateljstvu. Izvim što te prekidam, ti si... Ništa, ne, možeš da nastaviš, ušao si lepo u taj... Dobro, ja ću. Ajde. Stao si kod onog kvantiteta i kvaliteta, kako se godinama pomenja. Da. I to je stvarno ono da se okružiš ljudima koji te žele dobro. To mi je kao neka osnova, da, jer previše vremena se provodi u tim nekim krugovima gde prvo se ne poznajete, drugo ne znaš šta ti zaista žele. Znaš ono, kad ti neko kaže, družili smo se 2 godine, ono, svaki dan, i to je sad više ne poznajem tog čoveka. Nisi ga poznao ni tada, očigledno, da. Koga sad ne poznaješ. Znači, to niko se nije promenio preko noći, nego si ti prosto nisi želao da vidiš, nisi vidio šta god. I mislim da je da je to tvoje ulaganje zapravo u prijateljstvo. Ono, a,
ako nemaš prijatelja, budi nekom prijatelj. Aha, aha. Kao osnovnog zakona prijateljstva. Ako nemaš ljubavi, daj ljubav, voli više. Dakle. I ovo mi se dopao što si rekao, znaš, tačno u tim nekim odnosima, ja sad mogu da vidim ono pet ljudi kojima, ako kažem nešto što mi, ja redko kada pričam, kad me nešto muči, prosto nemam, ako, ja ću ti ispričati tebi, ako ti možda mi pomogaš, ali neću ti ispričati da bi, po cenu da bih ti ispričao. Da bi ti bilo lakše, da bi podelio. Nije mi lakše ako delim, zato što, da, uopšte mi ne vidim... Pojentu toga. Pojentu toga. Da, dakle, samo ću tog drugog da mu promenim energiju. I meni to onda mi je još gore. Ma ko zna šta će da, se desi, razumeš? U tom fazonu, ali kao, znam da ako sam nekom nešto ispričao i odmah to ujeo me lav, ma nije to ništa, to onda očigledno nije bila dobra razmena i ta priča ne treba da ide u tom pravcu. Tako da ono, ja se uvek pominjem mog najboljeg prijatelja i brata Nemanju, Đuku, sa kim gotovo mogu samo da pričam. I da nema nikakvu, u smislu nemam otpor da mu nešto kažem, da li će to narušiti naš odnos, da li će on promeniti mišljenje o meni, da li će on to da nekada zloupotrebi sa lupetama ili tako nešto, znači bukvalno mogu biti potpuno otvoren i to je taj neki odnos koji imamo već 10 godina i više, u kom sam ja apsolutno siguran. Ne. Znaš, i to je kao... kako ti kažem, meni je to baš zanimljivo da je od, ne znam, ja sam bio ono i konobar i sve, pa sam znao mnoštvo ljudi, gde se to, ta potreba da se svakome javiš, da budeš viđen, da ovo, se tako smanjuje da sad došlo koji šetamo negde ulicama nekim gde nećemo stati sa pet ljudi, nego ćemo mi da pričamo. Ne me razumeš? To je što se tiče tog prijateljstva, u smislu stvarno želi i nekome, da budi sa nekim ko ti želi dobro, ali i ti nekome moraš želiš dobro, što je jako zahtevno nekada, kada ti neko dođe i hoće ti ispriča nešto, jako je teško da ti ne uletiš sa svojim problemom, sa svojom pričom. Da. Meni je to podcast dao, stvarno, kao neki dar podcasta mi je da mogu da... To si ti trenirao kroz podcast. Da. Ali sam ja i kroz podcast upoznao... Da, jako puno ljudi, jako puno prijatelja, koji ste postali prijatelji. Tako je. Da. I to je pritom neplanirano, neočekivano. Da kažem, po meni... nešto sam ja primetio je da postoje dva tipa prijateljstva ili dve vrste prijateljstva. To su oni... Ne mogu da kažem, čekaj. Jer hoćeš da kažeš kad se ne čuješ nekim, pa se vidite, pa sve kao... Ne. Hoću da kažem, prijatelji koji su ti nametnuti u smislu okruženja, znači išao s njima u osnovnu, srednju, na fakultet. Aha, okay. Znači neko okruženje vas je spajalo, vi ste razvili neku konekciju, imate neke uspomene koje su kao koreni koji vas vežu. U međuvremenu su se promijenili skroz dve različite ličnosti i tako dalje, ali se i dalje vas vežu ti koreni, uspomeni i tako dalje. I to tvoj prijatelj ne bi uopšte nikad bio da on nije išao s tobom na istu geolokaciju, u isto vreme, univerzum vas namestio. A to je jedan tip. I to su ti prijatelji od 20 godina što imam, 15 godina i tako dalje. A postoji nova prijateljstva koje sad stičem u zadnjih mjesec dana ili godinu dana ili par godina. To su ljudi koji sam ja prepoznao na ovom nivou stepena razvoja ličnosti, s tom dinamikom sam prepoznao kao neko kome ja pružam i ko mi daje u smislu to prijateljstvo, koji su mi sa senzibilitetom mnogo bliži nego ovi tamo što su mi određeni lokacijom i što su mi određeni mjestom gdje smo išli u školu i tako dalje. I to su mi ta neka dve vrste prijateljstva. Znači, ja negujem i jedno i drugo. Znači, prvo negujem zbog uspomena i zbog korenja i zbog nečeg da se podsjetim ko sam ja i ko sam bio, jer oni pamte taj trag, taj moj trag pre 15 godina. I uvijek ću biti to za njih. Šta god ja bi uradio sad u životu, ja ću uvijek biti taj. Da. Znači, to su ti ljudi koji ti vraćaju te tamo malo, spuštaju te na zemlju i realniji si i tako dalje, bar moji drugovi, ovi stari pre 15 godina, imam ih 4-5. A ovi novi prijatelji su odraz mene sada. Su odraz mene sada. I ja jako volim da stičem nova prijateljstva. Zato što tačno po mom senzibilitetu i gde po mom nekom napretku, progresu ili razvoju ličnosti, kako god, ja mogu da ocenim neko da mi prija u tom trenutku i neko da mi postane stvarno mnogo bolji prijatelj. To nije uopšte pravilo sad koji ti je duži prijatelj, da ti je bolji prijatelj. Nema, da. Znači, nema prijatelja. Ja imam par prijatelja. Imam mog prijatelja godinu dana, Vasu, kada nas pitaju, pa koliko se vi družite? Pa mi kao, brate, godinu dana. Znamo se mi, znamo jedan s drugom, ceo život, ali godinu dana se družimo. Pa kako ste vi najbolji prijatelji? Pa lepo, Vas i ja se čujemo 3 puta dnevno.
zna sve moje stvari, ja znam sve njegove, pomažem ja njemu, pomaže on meni u sred noći da mi treba leva ruka, ja bi zvao njega, zato što znam da imam. Aha, stvarno ti je prijatelj. Pa, da. Razumeš? Tako da, znaš, to su neke dva tipa što sam, to je malo zanimljivo, to što sam ja nakon za ovih x broj godina skontao da postoji, znaš. Evo sad ti dok pričaš, mene je zvao Đoka. Pa da, sad smo privukao si. Ali ima i druga ta... Ne znam ko je. Ovo će biti zanimljivo, da. Ako jeste, da, bukvalno. Ne, Teddy. Pozdravi mi ime moje. O, ime jače, pozdravljam ja tebe. Teddy, moj brat. Teddy mi je prijatelj koji pripada jednoj i drugoj kategoriji. Znam ga od pre milion godina i nastavili smo, budemo braće, to je moj brat, ja ga tako predstavljam svoga. Yes. To mi je omenjen lik, čista duša, jedno veliko srce. Teddy je baš dobrica čovječ. Baš. Što se tiče prijateljstva, ono kad sam ti šapnuo malo pre, ja sam recimo ono skontaše sa ljudima nekim gde se ne čujete svaki dan, da. Ali kad se vidite kao da nastavlja kao da živite ono da se cimeri. Tako je. Znači meni se to desilo sa par ljudi tipa ne znam Sedat iz Turske, gde smo bili na dve studentske razmene u Slovačkoj i Nemačkoj po 10-ak dana, 10-15 dana, gde smo mi ono ja sam zvao Sedata, dolazimo u Istanbul i on kaže evo ključ od mog stana. Znaš kao, bio nam je na svadbi gost, spavao je kod nas, ono bukvalno, a ne čujemo se svaki dan, ali kad god se čujemo, znaš kao, to su ta neka prijateljstva koja, ja verujem da su to ono životna prijateljstva, da se ljudi prepoznaju na tim nekim periferijama, jer nikad ti ne uđeš duboko u te odnose, ali, znaš, veruješ mu. Kao, ako ti treba nešto, tu sam. Da. Ne moramo da se čujemo svaki dan da bi ti znao da sam tu za tebe. Znaš, ima i ta vrsta prijateljstva. Ja imam par takvih ljudi, moram spomenem jednog mojeg prijatelja, Darko Balaban, on je sportist, košarkaš. Mm-hmm. Sad, njegov život je specifičan, u smislu, 6 mjeseci je na jednom delu planete, i onda 6 mjeseci ili 2-3 mjeseca se vrati, pa onda ode u Afriku, pa onda u Aziju, pa onda gde god igra košarku. Mm-hmm. I sad, mnogo bi vremena i energije, niti ja ni on imamo vremena za da se mi čujemo sad nešto svakodnevno i tako dalje. Međutim, kad je ovde, mi imamo najdublje teme i konekciju ikad. Ali to je kao da mi odmah krenemo da pričamo. Nema ono kao, kako si ti proveo s tvojih 6 mjeseci? Pa mi vam sad pričam, igrao sam utakmicu tamo, vam se dao toliko pojena. Ma kakvi? Znači, ne. Nego to su ono teme, znaš, ono, kao da svaki dan pričamo, pa nas je smorilo da pitam kako je vreme, pa te pitam šta misliš o sudbini. A ti mi kažeš, a sudbina je zanimljiv pojem, sudbina je... Znači, ono, neverovatno, da, bukvalno, a pazi, nismo se 10 godina videli, a ja te pitam, šta misliš o sudbini? Da. Nisam te pitao gde si bio 10 godina. Pa mi ti pričao, putao sam vam, takav odnos, i to mi je jako cool. Yes, ja ne volim generalno s ljudima da pričam bilo kakve trivialne stvari. Mi skoro nikad ne pričamo o tome. Nikad, ja tebe u životu nisam pitao šta si radio jutro, si ili kako si, ili šta ima u životu, ili... To jest, nemam to jest. Nemam pojma šta ima. Znači ja te pitam nešto što meni... A opet znaš, ne moram da ti kažem, ali znaš šta si rešao. Ali to dođe nekako na 4., 5. mjestu, jer samo onda se pojavim tu, pa onako ono. Ali nije to spoj, nije to konekcija. Da. Kod mnogih ljudi je ta konekcija. Kod ovih ljudi, starih što sede na klupici, ja ne znam šta ti ljudi, znaš, kako uvek načujem razgovor, to je najtrivialniji razgovor na svetu. I to je ono moranje, ono socijalizacije, ne znam. Baš sam čuo jednu jako cool priču od mog klijenta. Jedno, kaže, bio sam na pecanju sa mojim tastom, jutro smo krenuli u 4 ujutru. I ja sad zamišljam dva muškarca na pecanju, ima 4:30 ujutru sviće, sami su na nekoj bari, tu se istroše trivialni razgovori za 15 minuta, dok oni dođu do te bare. Sami si ti razgovore koji kreću koji pola idu, pet da, ujutru. Da. I kaže on, da znaš da si u pravu, znaš o čemu mi sve razgovaram? Rekao, to ja volim. Ja volim to. Da. Znači, tad se više ne razmišljam. Možda da vam ništa. Znači, ko sad još priča o Vučiću 4:30 ujutru ili o nekom futbolu ili o... To se istroši dok dođemo do tamo. Da. I sad ti sa nekim čovjekom, ja mislim da tu ide ono je magične priče sve. Znači, tu baš čuješ kakav je čovjek i kako je njemu. To, tu čuješ ono što on ne bi rekao ni u jednoj drugoj situaciji. Tako, ja ono, pecanje zbog toga je to. Znaš, ono me nikad mi bilo jasno, ono, vratiš isto, ribu. Da. Znači, meni je to totalno gubljenje vremena produktivnosti. Ali malo ovako kad... Da, da.
kada ovaj... Isto, ali ići ćemo na pecanje. Da, mislim da se tu otvaraju ono... Šta je vodnu reviju i pecanje. Da, bukvalno. Samo moramo ići s nekim ko zna da peca, što ćemo gledamo. Pa mi ćemo samo nosimo peceljke. Može. Bez najlona, da se ne bismo povredili. Da, aj molim da se slikamo s nekom ribom, daj kupit ćemo usput da ne bude... Da je vratimo. I to je to. Sad može. Ljudi, ovo je kraj. To je to. Ako vam se dopalo pre nego što odjavimo, ovo su bili Emini pojmovi. Ono što će biti cool jeste da pratite na Instagramu, a ja ću okačiti i ovdje na YouTube, ali pratite nas na Instagramu, na storiju. Sada znate kako funkcioniše ovo sa pojmovima. Pitaćemo vas da nam dajete vaše pojmove i da pričamo o tome. Mislim da je to... Drugim rečima, treba nam inspiraciju. Tako je. Da, bez vas ovaj format neće zaživjeti jer tako. Emilije može da smisli samo 7000 pojmova. To je otprilike... Da, ne može 10, da. Kao prosječno. Tako da, kako tebi bilo? Bilo strava? Alles gut. Hey. Alles gut. Hvala puno i to je to. Vidimo se, čujemo se. Ćao. Ćao ljudi. E, ajmo da jedemo. Mnogo sam gladan.